Međunarodni sajam hortikulture počinje danas na Beogradskom sajmu. Učestvuje više od 100 izlagača, a očekuje se nekoliko hiljada posetilaca. Među prvim posetiocima sajma, dok još nije ni otvoren zvanično, je naša dežurna reporterska ekipa na čelu sa Tanjom Zindović. Tanja, da li si već uspela nešto da odabereš bilo za baštu ili za terasu? Jesam. Ja sam već izabrala ovu divnu i raskošnu kamiliju, o kojoj ne znam baš mnogo, ali znam ko će mi reći nešto više o njoj. To je Sanja Ognjanović. Dobro jutro. Ajde, recite mi bar ono kratko dve rečenice nešto o kamiliji. Kako da je gajim? Dobro jutro. Kamilija ne voli mnogo sunce. Ona voli više, da kažemo, senku, tamni prostor i jako voli puno vode, zalivanja. Ona, kažete. Kažete još da imate. Imamo dve vrste, ima jedna je prolećna, ima jesenja. Svoje cvetove, znači, pruža u proleće, crvene jarke, a jesen je onako malo, da kažemo, nežnija, roze, bela i tako. Sajam hortikulture Bašta u srcu grada. Za nas je zapravo stvarno prava bašta ovde. Recite nam koliko izlagača, šta će sve posetioci moći da vide ovde? Jeste jako veliko i prijatno, da kažemo, na sajmu od 6. do 9. aprila. Preko 100 izlagača u oblasti cveća, hortikulture, lekovitog bilja, darovi prirode, med. Po prvi put ove godine organska hrana, takođe imamo i parkovske mašine, znači bukvalno da kažemo sve na jednom mestu na Beogradskom sajmu od 6. do 9. aprila. Da li će neće posetioci, to oni će tu moći sigurno da dobiju korisne savete, je li tako? Tako je. Jako puno ima pejzažnih arhitekata, davaće svoje savete kako urediti svoj vrt, svoju terasu, baštu, dati nekih novih saveta kako održavati svoje biljke tokom leta, kada je sušno, kada je kišno vreme. Znači, jako, jako puno interesantnih stvari možda. Evo, dali ste mi sad šlagvo sušno, kišno vreme, a govorili smo o ovoj našoj kameliji ovde i rekli ste da ona voli puno vode, je li tako? E sada, biljke znaju koliko je njima vode potrebno ili ne, ali to će nam reći Dušan Đorđević. Imamo ovde da predstavimo jedan proizvod, to se zove šargarepice, je li tako? Pa uz pomoć ove šargarepice, mi smo je nazvali, je li, šargarepice, pa ćemo uz pomoć te šargarepice, je li tako, biljka uzima vodu. Evo sad ću vam detaljnije o proizvodu. Znači, po prvi put imamo sistem koji automatski određuje koliko vode treba biljci. Sve što mi radimo po pitanju zalivanja, to su naše pretpostavke. Damo više, damo manje vode, biljka je u stresu. Putem ovog sistema biljka nikad nije u stresu i to je sistem koji vam omogućuje da imate balkone kao u Austriji, u Italiji, bukvalno slapove cveća, kao što smo viđali, a i postoje sistemi za kućno bilje koje rade na istom principu, tako da ne brinete više o cveću, ne gubite vreme oko zalivanja, samo gledate i uživate u njemu. Hvala vam na razgovoru o ovim informacijama. Ja ću da ostanem da uživam ovde sa mojim sagovornicima u cveću i da naučim ponešto o ovoj kameliji. A evo, ovo je divno, ovo što ćemo imati da za zalivanje, pogotovo za oni koji nisu kod kući i koji nemaju vremena da se bave biljkama. Dragana? Hvala Tanji i tebi i tvojim sagovornicima. Uživaj, zaista je pogodan ambijent.